Meni se čini kao većini ovde da je problem ozbiljniji i dublji od tih 0,62%. Ja mislim da je poslednjih 20 godina apsolutno kultura zanemarena, a mislim da je edukacija apsolutni imperativ u svemu i mislim da je kultura permanentna edukacija. Jedan od velikih problema je sad gledano kroz sistem iznutra, to što je sekretarijat za kulturu, znači ja govorim na gradskom nivou, nema edukativni program kao budžetsku liniju i to je sad nešto što je predmet buduće reforme, ove koje pokušava ovo sadašnja struktura da sprovede. Ja sam neko ko se takođe zalaže i otvoreno o tome govorim, da ta reforma mora da bude vrlo, kako bih rekla, ozbiljna, što znači da mora da podrazumeva i izvesno otpuštanje. To je nešto što nije popularno i što ja isto verujem da se neće desiti. U tom smislu ja ne verujem da mi možemo da napravimo ozbiljnu kulturnu reformu, mislim da nismo kao društvo spremni i mislim da zapravo nećemo nikada biti spremni, zato što je opet se vraćam na to, problem mnogo ozbiljniji, jer zapravo osim našeg nekog, ajde, jednog zapravo jako malog kruga ljudi koji kulturu žive, ja verujem da kulturna potreba više ne postoji. Kulturna potreba je nešto što se gradi svakim danom i ja mislim da je mnogo važnije od toga da imamo 150 manifestacija, da imamo svaki dan programe i da mislim da je ovo vreme kada se mi borimo za svakog čoveka. I to od dece pa do najstarijih, zato što mislim da je zaista, i tu mislim da je ova vlast koja je izgubila izbore, znači prethodna vlast, napravila jedan, nosi ogromnu odgovornost, pa bih i to, kako bih rekla, ja se isto zalažem za to da je pitanje odgovornosti, pitanje svih pitanja i to je, bi opet trebalo bude deo neke te reforme. Takođe mislim, iako radimo instituciji, da institucija može da se ugasi, ne mislim da je to nekakva užasna drama. I da, mislim da kada bi mogli da se izmestimo, ali ne sa ovih pozicija, ja sam iz institucije ili ja sam van institucije, nego da posmatramo pitanje u stvari da li mi se trudimo napravimo kulturni model ili čuvamo ljude koji su u kulturi. To je onako, meni se čini jedno pitanje i mislim da je sad pitanje kulturne politike nekako mnogo aktuelnije nego što je bilo pre godinu ili dve dana, jer mi imamo dva prilično različita modela, koliko god su oni krnjavi, koliko god oni su napravljeni na nekim instinktima, a ne suštinski, oni su suštinski različiti. Mi kao institucija koja konkuriše i na konkurs ministarstva, ja mislim da mi u ovim preporukama da projekti treba budu nacionalni i patriotski, nemamo šta da tražimo. Takođe, moj kolega je u Novom Sadu otpušten jer im je tabla bila ispisana ćirilicom. Znači, mi pričamo sada o strašno nekako različitim kategorijama gde zapravo nisu definisane vrednosti. Vrednostni sistem nije definisan. Tako da 0,62%, ja mislim da novac nije najveći problem. Nema ga, ali ovo više nije vreme gde je novac dat nekom drugom, novca generalno ima mnogo manje nego što je bilo. Pitanje je šta sa njim radimo i koliko smo spremni da sami sebe menjamo, pa samim tim i društvo u kome živimo. Sve najgore mislimo sindikatima iz ove pozicije, nekog ko radi u instituciji na ugovor. A zašto? Zato što mislim da oni ne preuzimaju odgovornost i umesto da brane prava radnika, brane prava neradnika. Mislim da kada bi sindikati preuzeli odgovornost, onda bi značilo, to bi značilo da se bave upravo ovim. Kako da se napravi reforma u kojoj će se zaštititi ljudi koji imaju 45, 50 ili 55 godina, a i dalje da napravimo reformu. Kako, naravno da ne treba ta hijerarhija, mislim, otpuštanje je verovatno poslednja neka instanca, ali mora nešto da se uradi ako hoćemo da štitimo kulturu, a ne ljude.